I poslijemo ljudi, evo nas nazad, igramo neku drugu igricu, a to je Garry's Mod. Ovaj jedan lik traži u komentarima, ne sjećam se imena, izvini, ali ako ovo gledaš, evo, ispunio sam ti želju. On je rekao, igra, ja mislim, Half-Life 2 ili Garry's Mod. E sad, ja sam skinuo skoro Garry's Mod, nisam ga ni igrao toliko iskreno, ali ja vidim ono, ajde, imam ga, pa ajde već da krenemo. Bez da plebećemo, ajmo, odmah da krenemo da radimo. Okej. Okay. Skio sam puno addona, pa imam više addona, što je, evo, Garry's Mod. Joj, imam i neke monitore. No, sorry, monitor LG. Dobro, šta možemo sad u ovoj igrici radimo, brate? Eto, možemo pravimo vi ogradu, vidi. Ok, znači imamo šta? Weapons, decor ili šta god je ovo. Weapons, entities, NPCs, S-cars, simfis, kako god. Vehicles, VG base. I to je to. I post proces, šta je ovo? Ala, koči od post procesa, ništa od toga, brate. Nego, ajmo da krenemo nešto da radimo. Šta je ovo? S-cars, to su kola sigurno. Šta je ovo? Nisam dobro, ovo to može. Dobro, znači možemo... A, drift kao auto može. Na, sorry, kako da ja, GG, brate. Te bricks, GG, aj. Šta još trebamo? Imamo i DeLorean, sorry, ladno i DeLorean ima. Da li radi ono taj mašin kao? Ladno radi na slovo V. Kako? Ne. Ja dnu sam zemlje, bože, bože. Ja sam, kako sam ja razumio, simf ili kako već su, da, ovo su samo college gay, ja. Što je? Šta je ovo? Ma, i providno je ovo, šta je ovo, bre? Svako su auta. Vidio, ovo auto je ovako neseri. Onda su mi zeznuti svi ti auto, a nije ovo, nije ovo. Zato ga svi zeznuti automobili, vidio, vidi. Ljudi, ili ovako treba ovo, brate? Brate, ja stvarno ne znam ovo šta je. Aj, ne znam šta je ovo. Dobro, neki auto. Ajmo ovako, idemo u NPCs. Ovdje imamo one nextbote, znam šta su nextboti, šta su nextboti. Baller, gdje si baller? Šta je glitch? Ti si neki tamo, da... Ne, pa glitch, šta da ti prvo kažem? Ne volim ja to. Ej! Što si toliko brz? To je ti još. Izgleda mi svi oni napadaju, brate. Da, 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 definitivno ono napada. U, da li ješta vas, brate, imam isto, nisari. Ajde da ti premenem, kako ti premenem? Aj, beži. Možeš tamo da ideš, evo. Ti budi drug. Tu, tu mi stoji, tu stani, tu. Nisi mi drug, ništa od toga. Šta je Ariel? Što je, vidi ka. Vidi lika, vidi. Znači, što je ovo, test NPC? Neće tebi ništa. Ništa. No room in hell, šta ste vi, zombije? Evo ti kurec. Jo, šta je stvorio, brate? Error neki, bože, bože. Ništa, brate, šta drugo imamo? Soap mod, šta je ovo? To, šta je, bre, to? Ladno mi ladno hamburger puko, ne seri, mogu da ga pojedem. Ne mogu, brš. Nego, što još možemo da imamo? Što je Team Fortress Beta? Imamo flamethrower, dobro. Ste ovo, wow, missing texture, ništa od toga. Railgun. Au, super railgun, dobro. The Adam Team Fortress Classics is creating errors, dobro. Kako god ti kažeš. Ok, šta imamo ovdje? Ništa posebno. Ona je uništiva auto, brate, blindira. Ok, šta još trebamo? Idemo u weapons, da imamo šta ima u... other, šta ima u other? Šta je ovo? Camera gun, brate. Ne, seri, ladno mogu rafal, brate. Šta je manhack gun? Što?
Jo, japansko kuće, šta je ovo? Vidi. Šta rade ovi? Jel ovi napadaju ili mi help? Šta? Jo, napadaju me, da. Ok, šta možemo, imamo ovaj gun, ovo. Ajde ovako, subscribe, sad će subscribe. Evo, s, kažem s, u, e, šta sam ovdje napisao, vi to trebate da uradite, sub, šta je ovo sad, eto, crtu sam vam tu, ok, šta još imamo, cinematic kamera, brate. Empty hands, dobro, to je okej. Okay. Jo, excellent, ima da se radite. By the way, ljudi, ovo je najobičnija default mapa. G-phone, ne se radi, ladno ima i G-phone. Kamera. Ladno ima i kamera, je. Ne se radi. Dobro, ajmo da idemo u sim, a da ovdje smo išli i sve su kockasti automobili. Vidi kockasti automobili. Lele, nemam šta da kažem, brate. Nego, Porsche Classic, brate. Au, i ja premenu ga ja. Proto kogu ja stvarno da imam, lele, vidi, ne mogu ni da se, brate, nađem. Da se snađem, brate. Nisam to mislija da uradim, ali dobro, pa nam sad nemam onih 50 stvari. Taksi, brate, znači, najjače. Taksi ima nitro, brate. Kad taksi imaju nitru. Ne seri, ladno, brate. A šta još imamo? Bus, brate. Ja mislim da je ovo iz The Walking Dead-a, brate. Što je ovo? Vi zaglavljeno podu. Najjač. Hedgehog. Vidi ovo zaglavljeno, vidi opet. Vidi. Pomahni to bus, ili šta god je ovo. Vidio. Ajde mi reci, i ovi su zaglavljeni u podu. Što je sve zaglavljeno u podu? Zrezo neko ovdje ima DeLorean, to sam ja mislim pokazao, nisam siguran, ali ajde opet ću mnogo zabavno gledati. Ajde ovako. Znači M, ajde da kliknem, jel tako? Pa jel M? Pa ko je dugme? Ja. Sigurno nije M. Šta imam u spawn listi u Garry's modu, brate? Šta imam u Garry's modu? Ajmo da imam. Baloni! Kuće, balonsko kuće ili što ga je ovo. Ok, šta je ovo? Spotlight. Kamera. Najbolje, brate, vlogujemo sa ovom kamerom. Ladno. I ja, tako kamera ništa. Balon, šta li je ovo, ne znam. Kaj beš. Gear, sosi. Ladno su ovo neke stvari, brate, koje moj... One žari, ladno i to ima. Ajde, u vehicle, što ima? Minecraft. Ladno ima Minecraft bo. Aj mi reci, please, da može na vodi. Ladno da može. Ali ne vozi, brate, da vozi možda na Aeros, ne vozi, nažalost. Što je TDM Cars, TDM Emergencies? Neko što je Fast and Furious, ne se ali imamo moj omiljeni, a ne taj, moj omiljeni auto, kako se to zove, vidi. Karešovala mi igra, izvinite što je bio ovoliko kratak video, ali da, nadam se da ste uživali u ovom videu. Nema teorije da ću da napravim sve ovo ponovo, pošto sam mnogo umoran. Ali, očekujte drugi video sutra ili neki drugi put, pa ono, htio sam samo da vam kažem da li ste uživali u ovom videu, bacite like, share i subscribe, napišite još neku igricu koju biste htjeli da vi igram. I peace!